Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermeco. I ovaj serijal realizujemo u saradnji sa našim stalnim poslovnim partnerom na ovom projektu VG Blue Company i preduzeće iz Subotice koje se bavi poslovnim trenizima i edukacijama. Sa nama i ovog puta, kao i uvijek do sada, Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, vlasnik VG Blue Company. Dobrodošla. Hvala lijepo, bolje vas našla. Ovo je sada nastavak priče o cenama. Prošli put smo u globalu pričali o cenama, o fazama kroz koje jeli kupac prolazi, kad donosi odluku i tako dalje. A sada bi mogli da se posvetimo malo strukturi cene. Kako to izgleda? Šta sadrži cena? Koje elemente? Šta? Cena treba da imamo, treba da uzmemo u obzir da cena uvek sadrži tri elementa, zavisnosti od procenta koji zauzme u tom celom krugu, ali sva tri treba da budu prisutna. Znači, prvi deo se odnosi na sirovine, na opremu, znači nešto što nam je potrebno da bi mogli uopšte nešto da proizvodimo, da li je to usluga ili je neki proizvod. Drugi deo se odnosi na troškove proizvodnje. Znači, tu imamo razne režijske troškove, troškove plata, zarada i sve ostalo što nam, više variabilni troškove, da tako kažem. I kao treće, treba da ima zarada. E sad, ili profit, što ili bi narod profit rekao. Kada posmatram ova tri dela, meni se čini, sad se bavim intenzivno ovom temom, zato što je kod mene reorganizacija u poslu, pa onda sam malo više se udubila u ovu temu, zato mi je ovo sad aktuelno da pričam o tome. Nekada mi pomešamo i čini mi se da se prelivaju ovi delovi, da se ne razgraniči, i negde mi kažem, aha, tu ću da smanjim cenu, pa ću da kažem, čaknem odatle, pa uskratim taj deo recimo za variabilni deo ili možda čak i za proizvodnju ili i za zaradu. I onda ja mislim da, aha, dao sam neku akciju ili smanjio sam cenu, ali ne razmišljam odakle sam uzeo i kakve će to biti posledice toga, jer vodimo se nekim uverenjima, ovo je opet sad iskustvo sa terena, i najbolje možete to prekontrolisati, da kad se povede pitanje o ceni, samo posmatrate šta vam okolina priča. Ja sam skupila najkarakterističnija tri uverenja o kojima ljudi najčešće pričaju i ne moram uopšte da potegnem temu, pričaju oni sami. Jedno će biti, novci kvare ljude. Naravno. Znači, čovjek postao zao ima novca. Odmah je pokvaren. I onda to nekako spontano dolazi da ja ne želim da budem loš, pa onda meni ne trebaju novci. Nećemo tako izgovoriti, ali nekako ima to u vazduhu. Ili počnemo da se pravdamo zašto nešto to toliko košta. Kao da nas je sramota. Ovo sam baš kod dosta preduzetnika primetila, kao da ih je sramota da toliko košta kod njih recimo jedna usluga. Sad sam dosta na Instagramu, pa pričam sa mojim kolegama Instagramerima, da kažem, nekad se savjetujem, oni mene, ja njih, zavisnosti, sa nekima sam udobro. I često se povede to pitanje koliko košta jedan čas, koliko jedna konsultacija. I zaista, mislio sam prvo samo da je kod mene to bio problem, ali ne. Znači, ima tog da je ljudima stvarno sramota da naplaćuju ono što su uložili svoje znanje, iskustvo i zaista drugim ljudima kojima to nude, ušteđuju vreme, daju neku vrstu iskustva koju će im pomoći, neku vrstu podrške. Tako da mi tu treba da razgraničimo šta je šta. Ja ću danas prikazati jedan primer kako je najlakše to analizirati i kako predstaviti svoju cenu da ipak dobijemo neku približnu našu cenu rada za koju mi recimo možemo da prodamo neki naš proizvod ili uslugu. Pre tog prikazivanja, koje su još uverenja koje najčešće sećate? Rekli ste da ste tri izdvojili. Da, jedno od ovoga je li da ljudi su zli ako imaju novca. Novci kvare ljude, pa drugo je nećeš ti na meni zaraditi. Dakle, uvijek smo prevareni. Da, i da radeću otići od onog drugog je ti ćeš na meni zaraditi ako tebe poznajem. I treće, ono što generalno zaista postoji, da kažemo, ljudi nemaju para ili nemaju novca. Bar nemaju dovoljno. Da, znači nama nikad dovoljno kad hoćemo nešto da kupimo i to je sasvim, mislim da je ljudski, sasvim prirodna stvar.
da to tako kažemo, mada ova uverenja imaju nešto sasvim nešto iza sebe. Ja bi to samo u jednoj rečenici dala, odgovor ne ostane ovako negativno, kao što smo rekli, da u stvari ne kvari novci ljude, već novac, kažu, pojačava ono što je u ljudima. Znači, ako neko prije toga bio loš čovjek, novac će verovatno samo da mu to pojača. Ako neko prije toga bio darežljiv, novac će to da mu pojača. Koliko njih imamo koji znaju da doniraju i da ugrade nešto za svoje društvo i za okolinu kada imaju višak novca. Samo što mi ljudi obično primećujemo ono što je loše, pa onda ovo što je dobro to nekako ne uzimamo u obzir. Pa nije za priču, mnogo je lakše i lepše pričati, znate šta je onaj uradio, kako je bezobrazan, a kako je neko dobar, to... To nije vest, tačno. Ili ti nećeš na meni zaraditi. Pa dobro, svako od nečega treba da živi i sasvim je prirodno ako ja to sebi raščistim da i ja imam svoju cenu, odnosno moja cena rada. A ja za ovo treće, da ljudi generalno nemaju para, volim da dodam, nemamo para za nešto što ne želimo. Jer možda trenutno nemam za nešto što bih htjela da kupim, jer nešto mi je trenutno preskupo za moj budžet, a to ne znači da neće biti za 5 godina ili za 10 godina. Tako da to je opet diskutabilno, ali se hvatamo ove loše stvari, kao što ste rekli, i onda kroz to posmatramo i to nam utiče na ovu strukturu cena o kojima zaista treba ozbiljno da se pozabavimo. Ako pričamo o proizvodnji, to je mnogo lakše da razgraničimo jer imamo sirovinu. Tačno znamo koliko to košta, koliko košta oprema sa kojom to radimo. Radna snaga, struja, voda i ostalo. Da, to je sasvim čisto. Međutim, hajde vidimo kako to izgleda kod usluga. Znači, gdje vi nemate proizvodnju pravu, već vi proizvodite uslugu, da kažem pod navodnim znacima, nešto što se tada dešava. Šta bi potpadalo pod sirovinu? Ili pod opremu? Okay, pa pod sirovinu bi potpalo ako je onaj prodavac usluge sirov. Šalim se. Mi da. Se ne zameri. Ima i toga. Znači, imamo sirove takve prodavce. Ali tu potpada znanje. Ono što smo stekli u vezi nečega, u nečemu smo eksperti. Znači 5, 10, 15, 20 godina. Tu potpada školovanje koje smo prošli, razne edukacije. Platili. Možda, i platili, da. Ja sam nedavno baš spomenula da ja jesam jedan pet trener i taj trenerski je koštao preko 6.000 eura. Ne od jedan put, ali to kad sve zbrojim, to je trebalo isplatiti. E sad, kako ću to naplatiti, to je već druga stvar. Ali nekako to treba da ugradim jer imam tu vrstu znanja gdje ja klijentima mogu da olakšam njihov posao ili određeni taj proces. Ali svako od nas to ima. Kogod je neki stručnjak u svojoj oblasti, možda čak i građevinar ili bilo šta, on je tu školu platio jednom. Ili razni seminari gdje se tu obrajaju. Tako da to je ta sirovina sa kojom mi radimo. I ja još tu volim da ubrojem i greške koje smo skupo platili. Mi da, smo jednim tu greške prošli, platili živcima, platili novcem. Vremenom. I vremenom. I to se ubraja upravo u ovu sirovinu. I vreme je resurs. Tako je. Tako da mi u stvari to sve treba da uzmemo u obzir, jer to nije za zanemarivanje. U stvari mi baš pomažemo oko toga da drugi ljudi ne prođu tako kao što smo mi možda naučili kroz neka naša iskustva. Variabilni troškovi, odnosno troškovi proizvodnje, nekako tu se to izmeša. Znači ova prva dva prepliću se. Ono što sam još primetila da preduzetnici svoju platu uopšte ne računaju. Kao da oni ne rade. Kao da su oni neko društvo za dobrobit naroda. Majka Tereza, šta? Nekako tu skidaju u stvari cenu, da ok, možda troškove proizvodnje nisu mogli da skide, možda treba da plate svoje radnike, zaposlene, treba da plate režijske troškove, možda imate negde iznajmljen prostor ili recimo kući majstor nema, ima svoj prostor lični i on ne računa da treba da plati jeli kiriju. Ok, ali da si ti na drugom mjestu, ti bi trebao da platiš kiriju. Da, ali on računa, kiriju bih svakako platio. Da. I tu štedi, a u principu kruni svoju, aj što tako bi je. Se reklo, i vrednost i osnovnu, jeli Jer vi taj lokal ili radionicu treba da održavate.
Znači, vi treba da uložite. Možda a posle nekog vremena treba i da renovirate, jeste, da opremite tako i tako dalje. Tako da ima tu stvari kojima trenutno ne ali je mnogo teže to kod usluga nego kod klasične proizvodnje. Ali sve ovo treba da uzmem u obzir i tu gde sam rekla da je greška, da mi u stvari, ja sam bila u toj greški, da nisam plaćala sebi platu, odnosno nisam računala svoju platu. Ok, računam zaradu, ali sebe zaboravim. I onda šta dođe? Ako imate zaposlene, njima ne dižete zaradu jer nema novca, onda će posle određenog vremena postati nezadovoljni, što je normalno. Režijski troškovi naravno da rastu, jer prirodna inflacija ide gore. Ako vi sami sebi ne odvojite da vi osjećate vašu zaradu, platu, odnosno, vi ćete postati nezadovoljni. Posle određenog vremena ćete mrzovoljno raditi i nećete ni hteti raditi. A kad vam deca malo podrastu, pitaće vas tata što vi to radite ili mama što vi to radite. Jeste. A ako uzmem od osnovne sirovine, onda manjem kvalitet. Znači, ja treba da računam, ako ja radim uslugama, ja treba da se školujem dalje, da učim, da ulažem u sebe. Od ako čega? Ako ja to ne obezbedim, meni pada kvalitet. Tako da, treba da radim. I naravno, ako nemam zaradu i ne računam zaradu, onda opet neću imati novca za ulaganje, za nešto što ću da uložim u svoj biznis. I tu je sad ona vaga gde ljudi treba da odluče odakle će da uzmu, ako hoće da iskrune malo cenu, ili kako da pravilno dopune da sebi obezbede. Sad, za ovo nema recept, ovo svakome svoj posao je prioritet i treba o tome da razmišlja, ali recimo ja koristim za ovo jednu tabelu, inače ako me znaju da ja volim sa tabelama i da analiziram, da uzmete jedan ovako papir, ovako samo presrtati, kažete prva, druga, treća kolona i u prvoj obavezno koloni olovka, papir, to da. Kod Jasminke i ako obavezno. Možete, ja bih čak i rekla da imate u boji, znači ono čemu pišete, da li one flumastere ili nešto, markere jer, i to no, drugačije, sasvim drugačije deluje na um kada vi analizirate ili možete da zaokružite ili prepravite. I jednostavno počinjete da pišete. Znate šta potpada u osnovne sirovine, znate šta potpada u varijabilne troškove i naravno ide zarada. I onda pišete, ja imam ovo toliko iskustva, ako imam opremu onda to toliko košta, ovu oprema posle 5 godina treba da se obnovi. Znači sve to nekako stavite na papir i na osnovu toga možete da izvučete zaključak koliko bi vaš proizvod, odnosno usluga trebala da košta i da svaki deo ima svoje, da vi obezbedite dugoročno vaše ulaganje unapred, a isto tako da osjetite zašto radite. Ali mislim da tu nastaje problem kada neko od konkurencije, kome nešto nedostaje ili znanja ili kvalitete ili bilo čega, kreće da spušta cenu i da radi bez zarade, ne samo bez zarade, nego vrlo često i da gricka, kako se to kaže, osnovnu jeli vrednost, odnosno ono što u stvari ima, bilo kroz sirovinu, bilo kroz neamortizaciju opreme, bilo kako. Ali po meni je to siguran znak da je ta firma krenula nizbrdo i da je samo pitanje vremena koliko su zalihe bilo čega od toga, kada će nečega nestati i kada će ili se pokvariti mašina ili nestati sirovina ako u pitanju proizvodnja. To je kratkog roka, tačno. Jeste, ali je problem što to primorava konkurenciju da ili reaguje na isti način ili da se trudi da izdrži i dočeka vreme da takvi nestanu sa tržište i ne ruše tu neku tržičnu ravnotežu koja je vrlo bitna. To je jedno i odmah se vraćam na prošlu emisiju. Ovdje bih dodala prošlu emisiju jer baš u takvim momentima kada neko želi da nam načne, da kažem i cenu i da nam poruši autoritet na tržištu, mi to jedino možemo sa pametnim marketingom. Odnosno, kad kažem pametni marketing, to je već zajedno sa prodajom, da vi imate tačno, znate koje koristi nudite. Jer onda možete da opravdavate višu cenu. Zašto je ta cena takva kakva jeste? Ako mi nemamo dovoljno argumenata, ono o čemu smo pričali prošli put, ili dovoljno koristi, onda mi nećemo moći da opravdamo cenu, onda automatski klijent odlazi tamo gdje je manja cena.
koliko puta sam čula primjera, i ja sama to radim, da kad u nešto sam uverena i nešto znam šta će mi koristiti, ma može da mi nudi neku manju cijenu, ja to neću kupiti. Ali taj drugi, ono što ja kupujem, sigurna sam da se dobro pozabavio, da ja zapamtim koje su sve koristi koje ću ja dobiti za tu čak i višu cenu i da sam spremna to da platim. Znači, to može biti bilo koji primjer, počevši od usluga, ne znam, lekara, tu je poverenje, recimo da ću sigurno otići možda kod lekara koji je skuplji, zato što od njega imam poverenje. A ja imam poverenje da treba da završimo emisiju. Možemo li da je završimo time da moramo biti svesni jasnih granica te strukture, ovaj, cene, i ako toga nismo svesni, ako prekoračimo to neko pravilo da moramo obezbediti i sirovinu i ovaj troškove proizvodnje i zaradu, onda ovaj smo na granici ili ćemo opstati na tržištu u stvari ili ćemo krenuti. Ili ćemo nestati. Da nestajemo. Nestajemo, tako je. Ako načnemo, znači negdje će nam škripiti dugoročno. Ako načnemo sirovinu, kvalitet će nam biti problem, jer nećemo moći isti kvalitet da obezbedimo. Ako načnemo troškove varijabilne, odnosno troškove poslovanja ili proizvodnje, onda ćemo dovesti u problem naše zaposlene ili možda čak sebe koji nismo računali našu platu. Ako načnemo našu zaradu ili se odreknemo zarade, dugoročno nećemo imati od čega da ulažemo i da unapredimo naše poslovanje. Toliko za ovu emisiju. Dame i gospodo, gledajte nas i sljedeće nedelje. Nastavit ćemo priču o cenama sa Jasminkom Grunčić, poslovnim trenerom, edukatorom, vlasnicom VG Blue Company, preduzeća iz Subotice, koje se bavi upravo poslovnim treninzima i edukacijom. Jasminka, hvala. Hvala vama. Vama hvala na pažnji. Budite za 7 dana u isto vrijeme, isto mjesto. Do gledanja.